Razvod pevača Harisa Džinovića i modne dizajnerke Meline Džinović potresla je javnost. Hajpo paparaco uhvatio je Melinu ispred njenog modnog ateljeja i pratio je do zgrade gdje trenutno živi. Inače, kako su mediji preneli, Melina se iznenada pojavila u njihovom dojučerašnjem porodičnom domu na Senjaku, nakon čega je reagovalo i tužilaštvo. Šta se tačno dogodilo i zbog čega je izrečena zabrana prilaska bivšim partnerima, uspeli smo da saznamo direktno od Harisa Džinovića, koji nam je ekskluzivno otkrio sve pojedinosti ovog nemilog događaja. Šta se dogodilo sinoć? Pa uglavnom su se mediji prenijeli šta se dogodilo sinoć. Na svu sreću da ne bi sad govorio ja nešto u svoju korist, ali odigrao sam ja tu veoma važnu ulogu zato što se sve desilo i odigralo civilizacijski, u mirnom tonu, u vrijednom razgovoru, gdje sam ja uz konsultaciju advokata pozvao policiju za uzurpiranje i psihološko eventualno maltretiranje, odnosno, kako oni kažu sad, popularno nasilje. Mislim, nasilja nikakvog nije bilo, ali eto, oni to vode tako. Tako da je sve završeno, kažemo, najboljem redu, najboljem miru. Jedino što smo išli u policiju da damo svak svoju izjavu, kao što smo ju uradili, sve odigrano civilizacijski, korektno, prema tome dalji postupci, šta će sud dalje da radi po pitanju podjele imovine i tako dalje, šta sud kaže, tako će biti. Dobili ste međusobnu zabranu prilaska jedno drugom. Jako dobro. Ja mislim da ti nisi ni prilazio. Pa ja nisam prilazio, mislim, niti imam namjer da prilazim, niti imam namjer da zovem telefonom, niti imam namjer da se srećem. Jedino neki slučajni susret, ali to će biti memorijal nekako. Na sudu, eventualno. Ba da. Reci mi, jeste vas dvoje bili sami? Ne, bilo su djeca tu. A je li ona došla dok si ti bio u kući ili ti nisi bio ne, u kući? Ne, nisam ja bio u kući kad je ona došla. Moram da te pitam i ovo, šta se zapravo dogodilo? Mislim, Melina je osoba koja je udajom za tebe dobila jedan visoku poziciju u društvu, upoznao se je sa mnogim ljudima, mnogi su je na osnovu tvog prezimena koja je uzela i cenili u ovom gradu, bila su je otvorena vrata svuda. Šta se tu dogodilo? Jo, vjerujem da ja znam šta se je dogodilo, ja bi povukao neke poteze, ali šta se ženi dogodilo, stvarno ne znam. Mislim, da li je dosta bilo braka sa mnom, da li joj je sve to dojadilo, šta ja znam, možda misli da na drugom mjestu ima još više ili bolje, ili nemam pojma šta je. Mislim, živjela je ko kraljica, najbolje živjela u ovom gradu bez konkurencije, tako da šta ja znam, šta se tu moglo desiti. Ti si čovjek apsolutno čiste biografije, za tvoje ime se ne vezuju nikakvi skandali, nikakvi problemi. Ovo je, ljudi generalno, svi su se stavili apsolutno na tvoju stranu. Koliko to tebi lično znači ovako, što se kaže u dubini duše? Pa ja kažem da moj život počiva na platformi istine. Ja ne lažem, nikad nemam potrebe. Naročito u ovakvim situacijama, jer se laž brzo otkrije. S druge strane, meni nije u interesu da bilo što slažem, jer vodio sam apsolutno normalan život. Ništa loše nisam radio, naročito njoj nisam loše ništa uradio, osim dobro. Prema tome, ja sam u čudu nekom bio prije godinu, dvije dana, zašto se to sve dešava, ali šta ja znam. Možda je žena takva pa traži nešto više ili nemam pojma šta. Ne znam, zaista ne znam šta da odgovorim. I ne interesuje me više šta je ona rekla svoje, ja sam to prihvatio tako i to je to. Ona se ne oglašava u medijima. Šta je tebi juče rekla kad je došla? Kad si došao u kuću svoju? Pa dobro, meni nije ništa rekla. Ona je rekla da je to njena kuća, da ima pravo, ja kažem. Sud će odrediti da li je to tvoja kuća kompletna 100% ili 5% ili šta ja znam. Ako sud kaže da je to tvoja kuća 100%, ja ću izaći iz te kuće. Dobro, gledao sam danas šta advokati pričaju. Advokati kažu da će tu morati da se
podnese izveštaj koliko je kolo zarađivao i koliko je ko doprineo svemu tome, tako da mislim da tu neće biti puno suđenja. Pa ne znam šta će biti, evo kažem opet ja šta kaže sud, tako će biti da ne prejudiciram stvar i ne bih želio da dajem bilo kakve izjave prije zore. Biće onako kako kaže. Šta se dešavalo? Ponavljam opet da. Sud i njihova je zadnja izvršna. Dugo si ostao u policiji, nekoliko sati, šta se dešavalo? Pa duge su izjave, dugo su trajale te izjave. I nje, i mene, tako da jednostavno je to normalna policijska procedura. Mi smo došli u svojstvu građana zamoljeni da dođemo u policijsku stanicu da damo izjave normalno. Što smo oboje i uradili. Ja sam rekao da imam oružje u kući, oni su me zamolili da ga predam, ja sam ga predao. Oružje će biti vraćeno, kaže ovo je samo preventiva. Ne znam, odnosno ne preventiva, nego sudijska procedura, ja kažem nikakav problem. Izvolite sve po PS. Šta misliš da je, to bila neka provokacija? Pošto koliko ona nije ušla u kuću, koliko dugo nije dolazila? 2,5 mjeseca, ali ne bi špekulisao sad o tome da li je bila neka provokacija ili nije. Ne znam. Imam svoje mišljenje o tome, ali ga ne bi javno iznosio. Ali iz neke dobre namjera sigurno nije došla. A šta je rekla? Zašto? Mislim, je li imala neki razlog, ali ona tebi rekla zašto ona je došla? Pravo, ona ima pravo po zakonu da dođe, da uzme svoju garderobu i neke svoje vrijednosti koje ima tu u kući. To je ne može niko zabraniti. To je omogućeno. Međutim, ona se nije pojavljivala kako je napustila kuću svoju voljno, otišla, živi u nekoj drugoj stambenoj jedinici, tako da šta ja znam. Da. Da li ona može da dođe ili ne može da dođe, tako dalje, ne znam, ali kako kaže advokat, ona nema pravo za sada da boravi tu jer je napustila kuću, domaćinstvo i nemam pojma šta. Da. Međutim, opet kažem da se ne bi vraćao stoti put na zadnju riječ suda. Sud ne kaže šta je, kako je, tako ćemo postupiti. I to ćemo prihvatiti, htjeli ili ne. A ja prihvatam sve što kaže sud. A ovaj događaj od juče, da li ti misliš da će to da se rešava, je li to završeno jučerašnjim izabranom prilaska ili ćeš ti preduzeti neke pravne radnje dalje vezano za ovo slučaj? Ma nemam ja šta da preduzimam tu, mislim, stvar je jasna ko dan. Ona je napustila kuću, otišla odatle i sad šta ja znam, šta trebam ja da preduzimam, da se tužakam po sudu radi dolaska, prilaska i da se to povlači. Jedno čekam da izađem iz ovih medija, ne pada mi na pamet, hoću da živim normalnim, mirnim životom kao što sam živio i do sad. Tako da, koliko te ovo generalno poremetilo, pošto ti nisi čovek koji ti recimo si davao intervjue i vrlo retko i generalno, mislim, ovo je za tebe prilično strana stvar da si u medijima. Ma jest, zato što ja ne volim to. Mislim, to se ipak rješava iza zatvorenih vrata i moglo se riješiti na razne bolje načine nego na ovaj način. Ali eto, šta ja znam, neko je potegao za tim načinom rješavanja stvari. Naravno, to nisam ja, nego je to ona. Ali šta ja znam, i ona ima neka prava i ona će vidjeti opet. Spominje po stoti put sud, ali je neizbježna riječ. Vidjet će kako su joj prava, šta će suda dijeliti i tako dalje. Vjerovatno ima neke prava. Jel si spreman ti za neku novu ljubav? Jel te uopšte to zanima sad u ovom trenutku? Ma ne zanima me, mislim, u ovom trenutku. Šta sad? Život ide dalje, ja živim potpuno normalan život, kao da se ništa nije ni dogodilo. Jer opet kažem, ovo je sve završeno vrlo elegantno, vrlo civilizacijski, normalno, tako da mislim, nema nikakvog razloga da za neki turbulentan život i za neke probleme, šta znam. Ali ne znam opet šta nosi dan, šta nosi noć, šta se opet može desiti. Sve je nepredvidivo. Da li možda radiš nešto što se tvog posla tiče? Snimaš li nešto? Ma nešto sad u ovom periodu nisam za snimanje, ali sam pripremio nešto. Odnosno, u ovom periodu sam pripremio, ali sad u ovi nekoliko dana nisam baš za snimanje, malo da se smira i strasti, glava, poreda kako treba.
Ali dobro, svakako možemo da očekujemo nešto od tebe i na onom polju gde si ti broj jedan. Ma može, kako ne. Ja sam i ovaj, nešto, kad ja kažem na to pitanje, kažem čeprkam nešto, ali sad sam nešto ozbiljnije malo prišao tome, tako da ima neki pjesmica, pa ćemo vidjeti šta je to. Dobro, može li da se probere? Pa može da se probere, kako ne. Dobro, ćemo nešto da to ide svojim tokom, možda još bolje. Dobro, ti si generalno, znači, čovek koji ume da izabere, krize je, kažu, jako velika u autorstvu. Da, to jeste. Jel se malo uključeš, možda i ti da se... Pa ja sam uključen, apsolutno. E, pa to te pitam, zato što znam da si uz gitaru i u Parizu. Moram se vraćati komponovanje. Da, pa zato, pa ne, to je baš dobra stvar. I da li je policija možda uznemiravala decu, da se deca pevaju izjave? Ne, tamo posla ništa, mislim. Sve je bilo, kažem, policija je bila na veoma visokom nivou, profesionalnom, izuzetno korektnom, kako policajci koji su došli u kuću, tako i policija koja je bila u stanici prilikom uzimanja izjava. Jako su sretljivi, jako ljubazni, tako da je to prošlo u takvom tonu. Kažem opet u jednom finom, toplom, da kažem, da, civilizacijskom tonu. Jel, konačno Melina možda sa sinom progovorila juče, pošto nije kontaktirala sa njim? Da. Ništa, hvala ti puno. Hvala tebi.